빨리 요즘 먹어 보죠, 형님. 응? 응. Боже, який помолив. Я його вас дружу спальню. Я би мого лагано дружу. Я не олім дежим. Я сам не дежим. Боже, ти помози, драгі. Могу дежим само сидячку маса, де вгариться не біжу. Що не би самим живе? Що ти не би зажив? Не, кажем, да ж біреш, з ким можеш жити, що не би живе, що ти. Добре, що нічого проблема, що преди. Па, ну, не пойма. Nije nešto oran za rad, a nisam nije oran. Ja iskreno ne volim ljude koji su prešeno, jo, hajde, sad se mora da bude pod kontrolom. Ja mislim da ne postoji flag, mora da to ne bude nikad živati od mene. Živjela bi sa Anom, živjela bi sa tobom, sa Ćopijem, sa... Dobro, svi smo stoke, znači živjeli bi... Sa stokom. Živjela bi sa stokom. I sloboda nije isto, on isto ko mi. Nisam gajdiš, vreme je oran koji ćete, sve pod konac. Dobro, meni je sloboda neve sad pod konac, a moj katastrofa. Zato što mi žene, hoću ovo obući, neću ovo obući, pritom su... Znaš kad je meni oran pod konac? Prva tri dana. E onda ako izvučem... Prva tri dana čega je? Kad spremim. Čega tri dana? Ovar? Da. Prati, dok ga ne pipam. Čim ga pipim, onda je gotov. Onda ga... Ne, ja sam primijetila da su muškarci uredniji i ovde isto. Što tiče garderobe, muškarci su mnogo uredniji. Ali to je, verujem... Ja izvučem dve majice se... Verujem mi, zato što mi ono gledamo, isprobavamo šta ćemo, kako ćemo. Ajde, kaže sad da skloni ovo od nas četvora. Ajde, ko će skloni ovo od nas četvora? Ajde, igramo one igre. Ajde. Pa, ajde, kamen papir rakas, ajde. Papir kamen rakas. Ajde, ajde. Ajde, nema ko će skloni ovo, nema se sisa, bre. Sorry, brate, ja neću da igram ovo pasno. Ajde, bre, ne se. Peremo, nisam uzo jedan rezanac. E da pere. A samo da skloni. Ajde, kamen papir. Ajde. Ajde, dođi. Ajde, Filipa, nema da tuša. Ajde, nema da se čapi. Neću pere, samo skloniš. Ajde. Nemo, jako odnesem, morat ću ga potopiti. Aj, malo da igramo, ajde. Neću, potapam. Ja neću potapam. Ajde. Evo, ja ne igram. Ajde, kamen, papir, makaze. Kamen, papir, makaze. Ćao, ćao. Džeki, džeki. Jo, kad se ti udaš. Džeki, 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 džeki. I Ana kad se uda, bit će, ko će da sklanja? Da, ko će da sklanja, kamen, papir, makaze. Idem da vidim šta imam u mom kraju. Ništa, što? Sve prošti.